O, da. Ali kako da pojedem sve to? Ok, prvo ću uzeti 2 čokoladice. Wow, to je jako ukusno. Hoću još. Wow, svaka čokolada je različitog ukusa. Prelepo. Ali već sam se najela. Onda daj nama. Kako da ne? Sama ću sve pojesti. Ali kako da uradim to? Tačno! Treba mi moćnija vilica. Da, tako ću brzo pojesti svu čokoladu. Gledajte. O, da, ja sam kao testera. To je baš moćno. Ok, pogledaj, sve čokoladne mrve lete u mene. Završila sam. Ostalo je samo skinuti vilicu. To je bio zanimljiv eksperiment. Ali ostalo je puno mrvica. Dobro, poslužite se, drugari. O, baš ti hvala. Da,